plašeš pa? Ali kući. Ne treba mi pas kad vidim nekom kad cilju na glavu, ne cilju na glavu. Jo, rekao sam me uplašila. Da će, dela.
Da pokaže Nemici da nije toliko agresivan pas i da nije, razumeš, agresivan da nije mislim. Gdje bio je gori? Bio je gori, sad je malo se popravio. Ovo je samo pipaš, ali ono je baš bilo, ja ne znam. Tovi ga. Samo što mu puške nisu bili, pa tovi ga.